Ovi su naši. Jesu? Da, ovi su to. A, da. Hajo. Ovi su naši. Bugar nije. Ovo je... Irena je. Je to tam kod tebe, da. Ali kasno, da. To je tam malo kasno, dosta. A, da je. A ovo je drugo bolnište. Znači, area 1 je ovo, mislim. A ova, ne, ova je naša. Ona, ova je Bugar. Ili su gotovi ili krepovali? Ne znam.